Kada se javim odavde, znate da počinje novi čitalački vlog. U ovom čitalačkom vlogu imam društvo, doduše ne ovde, ali svakako smo Milica i ja na vezi tokom čitanja ove knjige zajedno. I sada sam shvatila da vam nisam pokazala o kojoj knjizi je reč, ali verujem da će vam biti interesantno zato što ste me više puta pitali da snimam čitalački vlog dok čitam ovu knjigu i ja sam je nekako suviše dugo, mislim, odlagala iz nekog čudnog razloga. Ja tako neke knjige od kojih mnogo očekujem imam naviku da odložim za neki poseban trenutak, a u posljednje vreme nije bilo često tih posebnih trenutaka za čitanje upravo tih knjiga. I mislim da sam se, kada sam se čula sa Milicom, jedva smo odlučile zapravo šta ćemo čitati, ali hajde da vam pokažem konačno da se radi o knjizi Deca zla, koju je napisao Miodrag Majić. Ovo je 24. izdanje knjige. 24. Bilo bi lepo kada bi postojao neki lep srpski naziv, odnosno neka sintagma na srpskom jeziku koja će označavati taj čuveni body read, odnosno body reading, kako god, jer ne volim da koristim tu frazu, a nekako drugarsko čitanje mi je previše bukvalno prevedeno, tako da ideju nemam. Ako imate vi nešto da mi pomognete da pričam o tome kako Milica i ja čitamo zajedno ovu knjigu, pišite u komentarima. Dakle, Deca zla, kažu, u stvari rekli ste i vi više puta da je fantastična knjiga i isto tako znam da dosta vas čeka ovaj čitalački vlog, pa da nakon toga možda eventualno kupi ovu knjigu. Tako da ću ja sada uz kafu da počnem da čitam. Milica i ja smo se za danas dogovorili da dođemo do 48. strane i otprilike ćemo oko 50 strana, u zavisnosti od poglavlja, čitati svaki dan, mislim nekih 7 dana, pošto ima 350 nešto strana. U svakom slučaju, javljat ćemo vam se svaki dan kada saberemo utiske i kada onako pročeskamo na Viberu zajedno o knjizi. Milica također snima čitalački vlog, tako da kada zajedno objavimo ovaj čitalački vlog, ostavit ću vam link do njenog videa u opisu ovog da pogledate i njene utiske. I ništa, hajde, odoh da čitam, pa vam javljam neke prve utiske pre nego što se čujem sa Milicom. Ok, ja sam došla do 48. strane, kako smo se Milici ja dogovorile. Kada se ispričam sa vama, onda ću njoj da pošaljem jednu glasovnu poruku. U svakom slučaju, o čemu se ovde zapravo radi. Na prve tri stranice imamo prolog koji ja još uvijek nisam uspela da povežem sa daljim tokom radnje i na tom samom početku u prologu saznajemo da postoji jedna starija žena koja je smeštena, mislim da je to duševna bolnica u Kovinu. To je na samom početku i kako sam već rekla nisam uspela da povežem sa daljim tokom radnje. A šta se dalje dešava? Dešava se ubistvo narodnog poslanika nešto mesec dana manje pred izbore i naravno da je stanje alarmantno, naravno da će se potruditi svim silama čim pre da reše ubistvo i nekako se namestilo da zapravo već imaju krivca. Međutim, nešto mi govori da to ipak nije moguće i da je to neka nameštaljka, kako to obično biva. Međutim, oni to žele da zataškaju i okrivili su njegovog telohranitelja, jednog mladića koji, pretpostavljam, ni za šta nije kriv, ali eto, nekako mu se tako namestilo. Odmah potom upoznajemo Nikolu, koji je ugledni beogradski advokat i deluje mi da će on biti centar zbivanja, odnosno deluje mi da će priča dalje ponajviše da se tiče njega. Ono što je zapravo najzanimljivije u ovom prvom delu, što se mene tiče, je trenutak kada otac tog mladića koji je okrivljen za ubistvo dolazi kod Nikole da ga moli da brani njegovog sina, jer je apsolutno ubeđen da to on nije učinio. Ovdje ima malo vetra i ja se nadam da se to ne čuje, jer ako se čuje, a ja sam sve vreme snimala ovde, onda će biti veselo. Nadajmo se da to nije slučaj. Elem, što se tiče nekih mojih utisaka, šta mogu da kažem? Mogu da kažem da mi je stil pisanja izuzetno lep, jasan i deluje mi da
posmatramo na pravi način stvari i pretpostavljam da to doprinosi činjenica da je Miodrag Majić upravo sudija. I deluje mi da će ovo da se posmatra, nego je činjenica, zato što kada ste mi predlagali više puta ovu knjigu, svi ste rekli da je ovo više posmatrano iz te neke pravne perspektive, što mi se ponovo izuzetno dopada. Jer sam nešto malo tokom svog školovanja imala upravo predmet pravo i to malo što smo izučavali je meni bilo baš zanimljivo, tako da se radujem i sa te strane nastavku čitanja. Stil, kao što sam već rekla, mi se izuzetno dopada, vuče me da čitam, iako je sitan font, prilično sitan, tako da nemojte da vas nisam upozorila. Još jedna zanimljiva perspektiva mi je novinarska, jer posmatramo zapravo šta se sve dešava kod njih u redakciji i uopšte u njihovom radu kada se dese tako neke bitne stvari, kada se desi prosto ubistvo jednog narodnog poslanika koji je već imao iza sebe neke incidente, odnosno prosto zadesio se jel, u tako nekim situacijama. I to mi je takođe zanimljivo, uopšte sada da ne pričam sve pojedinačno, za sada mi je knjiga zanimljiva, deluje mi da će tako i da se nastavi i vuče me i sada da čitam prilično, ali ne sam da izneverim Milicu i neću da danas nastavim da čitam, jer smo se dogovorile da ćemo do 48. strane pa ćemo sutra da nastavimo, ne znam do koje, ali idem sada da snimam njoj utiske, odjavljujem se za danas i čujemo se sutra sa novim utiscima i sa novih 50-ak strana. Juče sam obavestila Milicu da sam stigla do 48. strane i pričala sam joj, snimila sam joj moje utiske, pa smo se kasnije čule, ali sam ipak ustanovila da do kraja dana imam dovoljno vremena da pročitam još neku stranicu, a nisam znala kakva će biti situacija danas, tako da sam ja juče još malko čitala i došla do 65. strane. Inače sam danas radila prvu i bukvalno sam jedva dočekala da završim s poslom i da uzmem knjigu, tako da mislim da to onako za sada govori dovoljno o tome da mi se baš čita i da mi se do sada knjiga dopada. Jedna od parola kojima se vodi advokat Nikola je između ostalog ta da se nikako i ni po koju cenu ne petlja u bilo šta gde je politika umešana. I to mu izgleda ovaj put neće poći za rukom, sudeći po tome da je prihvatio da brani mladića koji je nedužno, najverovatnije nedužno okrivljen, još uvek ne znamo, ali tako nekako govori čitava dosadašnja priča. I ono što na momente mi zatreperi pred očima neka scena iz serije Ubice mog oca. Upoređujem to ne zbog same radnje, nego zbog činjenice da su u toj seriji i deluje mi po ovome što sam do sada pročitala, takođe i u knjizi, da izneli su mnogo nekih stvari koje se tiču našeg pravosuđa. Dakle, sve ono, ja zapravo ne znam ni kako je dozvoljeno uopšte prikazivanje te serije Ubice mog oca, zato što je ta serija potpuno prikazala, verujem, realnu sliku što policije, što bilo kojih državnih organa koji su se provukli kroz priču i deluje mi da će biti slučaj sa tim prikazivanjem i u ovoj knjizi i to me mnogo raduje, ali me isto tako čudi što je ipak nešto od toga uspjelo da dođe, odnosno da vidi, da ugleda svetlost dana i da mi zaista, iako pretpostavljam, nekako prateći medije i uopšte celokupnu, malo sam odlutala, ali htjedoh reći da mi je drago što je ovako nešto ugledalo svetlost dana i što mnogi ljudi imaju priliku da uvide stvari onakve kakve zaista jesu, iako se sve to zataškava, iako se sve to jel, radi onako kako najverovatnije ne bi trebalo, ali moram prosto da uspostavim paralelu sa tom serijom, zato što mi deluje da će ovo biti jedna onako surova realnost prikazana kroz knjigu i zbog toga odlazim da nastavim da čitam.
Na 92. strani sam, ali ne vidim uopšte povezanost prologa sa radnjom do 92. strane. I nekako razmišljam o tome, ali ideju nemam šta bi moglo da bude. I pokušavam da sad povežem naslov i korice i prolog sa ovim do sada što sam pročitala, ali ništa. I tu stajem za čitanjem danas. Plašim se da kažem da me knjiga oduševljava, jer to zaista jeste slučaj do ovog momenta, ali ne bih preterano da srljam u wow utiske i da pričam kako je ova knjiga wow, iako do sada to jeste, jer ne znam šta će dalje da se dešava. Bio je jedan trenutak u knjizi gde naravno Nikola mora da pije neki alkohol, malo više nego što je uobičajeno, i pobogu, zašto svi moraju imati neki porok, zašto svi advokati, svi viši inspektori, svi, to stvarno više ne mogu da čitam. Za sada moram da primetim da ima dovoljno likova da uspem svakog da povežem po imenu i po tome ko je ko kome. Tako da to nije loše. To je neki prvi utisak koji, odnosno to je sad već ne znam koji utisak vam pričam, ali svakako nešto što sam htjela da pomenem. Svako koga interesuje uticaj medija, šta policija zapravo radi, šta svi, odnosno red i zakon kakav je, kako je crkva umešana, da li je potrebno da se meša i s kojim pravom i sa kakvim mislima, odnosno savetima, pre da kažem. Ako je to nešto oko čega i sami volite da polemišete sa drugim ljudima kada se nađete u nekom društvu, mislim da ova knjiga može da vam se dopadne, ali to je sad makar taj moj početni utisak i dalje, zato što sam još uvek, pa dobro, sad nije baš da sam, ja sam na samom početku, ali imam ja tu još podosta da čitam. Toliko od mene za ovo javljanje, čujemo se sutra kada pročitam još nekih 50 strana i onda ću vam ponovo sumirati utiske. Kafa je tu i knjiga je tu, tako da odoh da nastavim. Danas nisam veliko mrdala iz ove fotelje od posljednjih javljanja. Bila sam kafu dugo i čitala sam knjigu i došla sam do dogovorene 167. strane. I još uvijek nisam podelila utiske sa Milicom, a ne znam ništa specijalno vama da kažem, osim da ima mnogo dešavanja i postepeno se uključuju još neki novi likovi, iako ih još uvijek nije previše, srećom po mene. I ne znam što tada mislim, odnosno ne razmišljam toliko o tome šta bi potencijalno moglo da bude sledeće, jer je radnja takva da se konstantno nešto dešava, što je okej i vuče me da čitam, i sada mi je malo žao što nisam dogovorila sa Milicom malo veći broj strana za danas, ali jedva čekam sutra da nastavimo sa čitanjem. Ne znam, ne smem da otkrivam radnju, ne smem više pričam o radnji, ali za sada mi je zaista interesantno. I da, počela je da se snima serija koja je rađena po upravo ovoj knjizi. Ako sam dobro pročitala i zapamtila, rekla bih da je počelo snimanje proleća ove godine. Tako da se nadam da će biti, mislim, možda neće biti na jesen, ali nadam se da će biti čim pre, dok mi je ovo sveže u glavi i ja da čekam da gledam seriju. 166. strana. Današnji dogovor je da stignemo do 200. Tako da nastavlja se. Nije bilo čitanje od početka čitanja ove knjige. Kakvo ludilo! A i Milica i ja smo se toliko ubacile u priču i toliko smo počele da pokušavamo da sklopimo pozadinsku priču, i to mi je mnogo zanimljivo. Mnogo mi je zanimljivo, mislim da smo odabrale pravu knjigu za čitalački vlog, odnosno uopšte za to zajedničko čitanje, zato što vas toliko vuče da komentarišete sa drugima, konkretno
sada nas dve razmenjujemo utiske, ali recimo taj dijalog je mnogo zanimljiviji od mog vođenja monologa svaki put kada čitam neki thriller sama. Prilično je sada napeto, sada se desio jedan značajan obrt i obe imamo neke vrlo čudne razvoje događaja, ali nemamo pojma šta je od toga svega tačno i ne znamo ni da li smo uopšte na tragu, a kamoli da li smo u pravu. Tako da ja sam Milici rekla da, odnosno dogovorili smo se da stanemo, ipak smo malo prešle 200 strana, mislim prešle smo 200 tu, sada smo na 215. ili 16. Međutim, pošto ja sutra i preko sutra neću imati baš toliko vremena kao što je to slučaj danas, a ovo do sada je toliko interesantno da ja prosto moram da nastavim da čitam i onda sada odoh da nastavim još malo, mislim vidjet ću koliko je to malo, ali ljudi moji, koliko ovo do sada zanimljivo i meni je krivo što, na primjer, ja ne mogu to što komentarišem sa njom da pričam sada vama, zato što mislim da je bilo fair, jer pokušam da kažem spoileri, ali ne mogu stvarno da se setim srpske reči, mnogo mi to ide na živce. Dakle, ne mogu da vam otkrivam prosto detalje, jer svako ko nije, odnosno ako niste pročitali ovu knjigu, možda nakon cijele ove priče poželite, a neću da vam pokvarim radnju, ako se odlučite da pročitate knjigu. Zbog toga je to malo zeznuto i ne znam da li ću ikad zapravo snimati čitalački vlog sa spoilerima, ali idem da nastavim da čitam, da ne pričam više. Ovo je do sada, na početku, prvi dan i drugi dan sam rekla da mi je rano da pričam kako se oduševljavam knjigom, ali nakon ovog dana, ne znam koji je ovo dan, treći, četvrti, definitivno mogu da kažem da se oduševljavam knjigom i nadam se da će to ostati tako i do kraja. Ne znam da li ima veze to što čitam sada sa Milicom, da li ima veze sa tim da se meni ova knjiga toliko dopada, jer možda su mi nekako pojačana sva čula i uživam više u knjizi na taj način što komentarišem svaki detalj sa njom. Možda se ne bih toliko uzbuđivala oko ove priče da čitam sama. Možda ne bih toliko razmišljala o čitavoj ovoj priči da čitam sama. Ja sam sada došla do, mislim, 244. strane. Ja sam od jutros ispijala kafu i čitala knjigu i ništa drugo, a sad je već 5 sati. Tako da ja sad ovu knjigu moram da odložim ovde, jer u suprotnom ja ću nastaviti da čitam i bukvalno ništa neću raditi, ali već je 5 sati, ne znam šta mogu da uradim do kraja dana, ali pokušat ću nešto. Sve u svemu, 244. strana, ostalo nam je malo više od 100 strana. Sutra i preko sutra nam je ideja da završimo, ali ako nastavi ovako dobro i narednih nekoliko strana, mislim da ćemo možda čak i sutra završiti. Tako da se odjavljujem za danas i javljam vam neke nove utiske sutra. Ne znam. Htela sam samo da kažem da mi je Milica sinoć nešto kasno poslala poruku da je stigla do 299. strane, čini mi se, a ja sam i dalje na 244. Što će reći da Milica ne poštuje dogovor. Šalim se. Mislim, ne šalim se, ali knjiga je toliko dobra da prosto mora da se čita odmah i podložni smo da ne poštujemo dogovore. Juče smo jednu drugu vukle svako malo i produžavale onaj dogovoreni broj stranica. Međutim, Milica očigledno se neće nastavila, samo mi je poslala poruku da se plaši i ne znam, verovatno se zaustavila sa čitanjem, a ja ću čim završim sa poslom da nastavim, odnosno da nastavim tamo gde sam stala i najverovatnije da sedim, ne radim apsolutno ništa i budem fokusirana do kraja dana isključivo na knjigu, tako da vam se sledeći put najverovatnije javljam sa krajnjim utiscima, eventualno ako bude nešto između toga, ali kada mi je Milica poslala tu poruku, sada sam toliko nestrpljiva da nastavim sa čitanjem. A inače, ovog proleća je, čini mi se, mislim da ovog proleća, planirano je, sad ne znam da li je 100% počela realizacija, ali svakako radi se serija po knjizi Deca zla i mislim da će imati 10 epizoda i ne znam koliko jedva čekam, mislim da sam to već spomenula. A sinoć, nešto nisam mogla da zaspim, iz nekog čudnog razloga. Spavala mi se, ali nisam mogla da se namestim, bilo mi je mnogo toplo. I razmišljala sam o tome ko bi mogao biti advokat Nikola u seriji od naših glumaca. I imam jednu opciju,
ali nisam baš najsigurnija da je najpogodnije. Mislim, ne znam da li su izabrali uloge, ne znam da li postoji negdje taj podatak, nisam toliko istraživala, ali sam ja to razmišljala ko bi mogao to da odigra kako treba. I možda kasnije, ako se setim još jednog glumca, onda vam možda dojavim i šta sam ja to smislila zapravo. Završila, jedva sam dočekala i sada ću da probam da stignem Milicu, da dođem u te neke 300 stranice pa da komentarišemo i onda po svemu sudeći odavde neću mrdati do kraja dana, odnosno dok ne završim knjigu. Spremila sam ručak, nemam energije ni za šta drugo i nemam apetita za bilo šta drugo, tako da se bacam na čitanje. Ja sam knjigu upravo završila, ali mislim da ću sačekati da mi se slegnu utisci i sutra da vam ispričam finalne utiske, jer ne znam. Plašim se da sada šta god da kažem da će biti potpuno bez veze i da će pokvariti ovaj čitalački vlog i moje utiske koje sam do sada delila sa vama, jer izuzetno mi se dopala knjiga, ne želim da preteram u priči i ne želim da preterano naglasim to koliko mi se dopala, jer mislim da vas time mogu odbiti, ali ne mogu da se otmem utisku da sveukupno, od početka do kraja, je knjiga odlična. Stil takođe, likovi. Iako sam prokljuvila neki deo, bila sam na tragu nekim stvarima i nekim ljudima, ispostavilo se na kraju da sam bila u pravu za par stavki, a najčešće kad se to desi, imam neki bezveze osjećaj i ne dopadne mi se ta knjiga onako kako treba, odnosno ne dopadne mi se za pet, ali sa ovom knjigom to nije bio slučaj, jer iako ja jesam neke stvari naslutila i prokljuvila, nisam sve okolnosti, a mislim da su ovde okolnosti ključne. Mislim da su mi se utisci konačno malo slegli i da sada mogu da završim ovaj čitalački vlog i da vam ispričam ukratko neki suma sumarum ovih prethodnih dana kada smo Milica i ja čitale knjigu Deca zla. Naime, ako budem sada pokušala da se dotaknem malčice radnje, mislim da ću da se zaletim i da ću da kažem nešto što možda ne bih smela da podelim sa vama, jer bih vam pokvarila ukoliko se odlučite da čitate ovu knjigu, ali ono što mogu da kažem, odnosno verovatno da ponovim, što sam već rekla kroz ovaj čitalački vlog, a to je da mi se stil dopao za nekog ko se ne bavi ovim, nego je samo pokušao i uspeo, što se mene tiče. Dakle, stil, što se radnje tiče, toliko je slojevito, toliko je realno, toliko vas vuče da čitate, uprkos strahu i strepnji, da ono sljedeće što pročitate neće vam se baš toliko dopasti. Likova ima taman dovoljno da sam uspela sve da ih povežem. Što se tiče Miličinih i mojih komentara, ja sam shvatila da sam bila na tragu nekim stvarima i nekim ljudima, ali u nekim ranijim knjigama, kada sam čitala nešto i kada sam nagađala i kada sam bila na dobrom tragu, kada se na kraju ispostavila da sam bila u pravu, iz nekog razloga nisam bila srećna zbog toga i umanjilo mi je lepotu te knjige. Međutim, ovdje to nije bio slučaj. Iako sam neke stvari prokljuvila, nisam znala, odnosno nisam ni slutila kakva je pozadina cijele priče. Tako da sam apsolutno uživala u ovoj knjizi i da ne bih gnjavila više, imate moju preporuku. Hvala svima vam koji ste bili uporni i u komentarima pisali da ovo što pre treba da pročitam. Hvala vam što ste na story odgovorili da želite da snimam upravo kroz čitalački vlog ovu knjigu. Mislim da Milica i ja skoro nećemo da ubodemo neku ovako dobru knjigu, jer smo razmenile toliko utisaka i toliko smo bile napete tokom čitanja da je bilo jedno baš onako fino iskustvo. Tako da se odjavljam za ovaj čitalački vlog, hvala što ste ispratili do kraja i pišite mi vaše utiske sada konačno kada mogu ja da ćeretam sa vama u komentarima o ovoj knjizi. Ja vas pozdravljam do narednog videa, Miličin video ću vam ostaviti u opisu ispod mog videa da bacite pogled na njene utiske, jer mislim da će biti super zanimljivo da čujete i drugu stranu. Lajkujte video ako vam se dopao, prijavite se na kanal ako ne želite propustiti naredni video, a ja vas do tada pozdravljam. Ćao!